Ja sam baš insistirao da budete zajedno iz mnogo razloga. Milan Tošić je bio u Balkanskom. Neše dugo godina moja želja da dođe da radi u Radničkom. Tu je mnogo igrača prošao kroz njegove ruke i igralo u Radničkom. Čestitam jednima i drugima. Kup je kup. 2-2 posle penala. Vaš golman imao više sreće i u stvari bolje čitao, tako da ste pobedili. Sad vidjet ćemo kako dalje. Neki ne vole kup zbog troškova, ali je dobro pobediti. U sportu uvijek dobro pobediti. Evo najpre gosta. Neša? Pa tako je, slažem se. Pravi sportista, pravi čovjek teži u životu ka uspesima i nema bilo kakvog takmičenja, da li je to trening ili kup utakmice ili bilo šta, da ne voli i da ne treba da se trudi da pobedi u toj utakmici. Izvini, ja sam govorio da ne u klikerima ne volim da izgubim, a kamoli u kupu. Pravi sportista je taj. Ja bih se najpre ogradio da ne ispadne da smo došli ovde sa slabim sastavom zato što ne želimo da igramo kup, nego zaista iz nekih kadrovskih problema, pre svega zbog nekih povreda i privatnih obaveza nismo bili u situaciji da izvedemo danas najbolji tim, međutim ovo je bilo sasvim korektno, gro ekipe je bio tu na okupu i ono što me najviše raduje je da smo danas, da je Balkanski dobio jednog zaista golmana na koga možemo računati u budućnosti, dečko koji je iz naše škole, koji je nakratko radio ovde sa trenerima u Radničkom i rođen 2001. godine i danas je na svom debiju za seniorski tim uspeo da odbrani 3 penala, jedan u tokom igre i 2 penal završnici, tako da sam zbog toga zaista presrećen. Čestitao bih svim igračima na jednoj fer i korektnoj borbi. Ono što je dobro jeste da nije bilo povreda, da smo svi zdravi napustili teren, ne znam, bilo je tu problema sa Ćirićem, sa Stefanom koji je napustio igru, ne znam razloga, ali zaista dobra utakmica, pravo ono prvenstvena. Jeste kup da je kup, ali lepo je pobediti i nastaviti dalje sa takmičenjem. Ono što ja posebno akcentiram, a to je da vidimo šta imamo u okrugu. Ja sam danas video u tvojoj ekipi nekoliko mladih igrača. Pa jesu, dobili su priliku neki mlađi igrači. Imamo tu 2000. godište koji već standardno igra, Danilo Vasov. Tu su gro igrača 98. godište koji zaista dobro igraju i standardni su prvotimci. Moram da napomenem da je evo, dečko 98. godište Stefan Kirkov jedan od najboljih igrača tokom čitave polusezone u našoj ekipi, ako ne najbolji, najstandardniji. Tako da se trudimo. Dugačko je prvenstvo, ušli smo u jedan period kada povrede i kartoni uzimaju svoj danak, tako da i zbog toga, a i zbog malog fonda igrača, oni dobijaju svoje šanse i raduje me što ih dobro koriste i jednostavno to je i neka priča da mi u budućnosti moramo da se oslanjamo na te igrače koje imamo, da njih poštujemo i da eventualno stvaramo da Balkanski ima okosnicu, jer sve je teže naći igrača u okrugu za i ovaj rang takmičenja zonski, mada ima tu dosta, ja sam siguran u tome da ima dosta kvalitetnih igrača koji mogu da igraju i daleko veći rang, a ne zonski. Dobro, oni su vi ste im vratili za prvenstvo, tako da je sad 1-1, ali ono što karakteriše jednu i drugu ekipu i završeno s ovom, to je da ja znam kako je kod njega, da pre svega ljubav ima tu, svi su čisti amateri, mnogi rade, mnogi ide u školu i teško je raditi treninge, okupljati za utakmicu. I Balkanski i Tanasko Radić su u veoma jakoj zoni, visoko plasirani, što je jako bitno za naš okrug. Lužnica je pala, nažalost. Nažalost, nisu uspeli da istraju do kraja. Pa jeste, dobro smo plasirani i mi i Tanasko, znači da se dobro radilo pre svega od početka, tamo u tom prelaznom roku sklopili smo kockice, dobro smo krenuli, onda smo ušli, govorim lično za Balkanski, u jednu fazu prvenstva kada je malo bilo oscilacija, igrali smo toplo-hladno, možda je malo i motiv izostajao, pa smo neke utakmice koje smo po meni trebali da dobijemo ili koje smo unapred dobijali već na kraju gubili.
ali dobro, ja sam zadovoljan sezonom, nadam se da ćemo još ova par kola odigrati do kraja onako kako treba, kako bi celu sezonu sklopili. Već razmišljali za sledeću. Pa da, da bude to kao neki uvod, da ne bude sad da bacimo kroz ova tri kola što su nam preostala, da bacimo celu polusezonu ili celu sezonu niz vodu. Jednostavno, ja sam zadovoljan, čestitam i protivnicima na jednoj zaista kao debitantska ekipa u ligi, na jednoj zaista najprijatnije iznenađenje u ligi. Znači da se radilo jako dobro od uprave kluba preko mog cenjenog kolega s kojim sarađujem godinama već unazad i koga jako poštujem. Tako da zaista sve čestitke ekipi Tanaska i želim im uspeha kako do kraja prvenstva, tako i u narednoj sezoni. Ono što mi se kao Piroćanac, ja bih rekao kao čovjeku koji živi u okrugu, sviđa, to je da je napravljena dobra saradnja sa Radničkim. Ranije su bili neki fudbalski ratovi i tako dalje. Sad je dobra saradnja i što se vas tiče i što se tiče Tanaska Reći. Evo, mi smo živi primjer da bez jakog Radničkog i bez te saradnje ne možemo da funkcionišemo. Mi smo prošle godine pokušali da sa sopstvenim snagama, bez igrača sa strane, imali smo doduše samo Lazara Manića odavde iz Pirota, inače su sve to bili igrači iz Dimitrovgrada, ne kažem ja da su oni manje kvalitetni ili nekvalitetni igrači, ali nismo imali dovoljno kvantiteta da bi imali izdvojili taj neki kvalitet i da smo u zadnjim kolima upali u jednu zaista tešku poziciju, da smo se do zadnjeg kola borili za opstanak. Sada smo već doveli par igrača koji su i kvalitetni, koji su znači ispunili sve naše zahteve i sve zadatke, tako da bez toga Balkanski u ovom trenutku ne može da funkcioniše. I raduje me što iz utakmice u utakmicu dobijemo pojedine igrače koji će sutra moći da nose dres Balkanskog u narednom periodu, jer imamo dosta igrača koji su tu na izlasku svoje karijera i jednostavno mora bez dobre saradnje Radničkog i sa nama i sa svim ovim drugim klubovima, sada je tu i Pirotsko jedinstvo, bit će, boga mi, teško i prelazni interesantan. Nešto, hvala ti lepo. Ja sam siguran da će Čebinac lepo govoriti o tebi kao što si ti o njemu govorio. Svega drugari godina muna.